ko se lača mati, parfem će da plati 6000 dinara. I to parfem koji će biti apsolutni hit ovog proleća. Zašto? Zato što je ovo najbolji klon Amouage Reflection parfema do 6000 dinara. Ako obožavaš Amouage Reflection Men, ali ne želiš da daš 250 evra za njega, ovo ti je najbolja alternativa u vidu klona ovog parfema za 6000 dinara. Parfem dolazi od kuće Fuck the Brand, naša priča, i parfem se zove Harmony Crush. Ako znaš onaj zavodnički, sveži, blagocvetni moment u Amouage parfemu, ovde je taj moment više zeleniji i malo drugačiji, što ga čini fantastičnim spinom za mnogo skuplji Amouage Reflection Man. Parfem traje preko 8 sati, ima odličnu auriporekciju i potpisujem ti, u blendu ovih nota nećeš naći niti bolji parfem za proleće do 6000 dinara, niti bolju alternativu za čuveni Amouage Reflection Man. I zato poseti Lili drogere, jer se ovaj parfem nalazi isključivo tamo i ako želiš da mirišeš najprolećnije moguće, ovo je parfem za tebe. Ja sam parfemičar, a za još ovakve klipova zaprati me svuda. Ćao!